Здравейте, бре, играчини! Добродошли в нови видео! Као што можете прочитати из наслова, за данашни клип починјемо нови серијал на мом каналу, а то је Shit Review! Ovo će biti prvi i posljednji klip Shit Review-a, a tako isto i meme review-a. Ukoliko ne krenete da postavljate dobre mimove, da, ovo sam morao da kažem, morao sam snimi moj klip koji će vjerojatno biti jako kratak, ali jako poučan za igrače, ne ukoliko žele da nastavim da snimam meme review. A prije nego što nastavim da se glupiram i da vas prozivam za jako shit mimove koje postavljate, moram vam pokazati sajt teddybear.shop, jel tako? Kod njih možete nabaviti odlične poklone za svak je prije prilike, bukvalno, imate ih na Instagramu, možete ih tamo zapratiti, imate njihov sajt kao i YouTube nalog, tako da svi linkovi će biti u deskripciji, hvala lepa, ajde da nastavimo sa prozivanjem. Zapratite me na Instagramu teddybear_marko i sutra ćete naći 100 evra, nemojte da rizikujete, odmah zapratite. Ok, moram se vratiti u ulogu. Nastavljamo klip za shit mimove, jel tako? Jeste, ajde da pogledamo prvi. Kaže, sine, moram ti ovo reći, usvojen si. On kaže, ok, izvini, ja moraš da napustiš kuću. Nećeš mi ti govoriti šta da radim, nisi mi ti otac. Jel ovo sad treba da bude smešno, šta? Pa ja mislim da je ovo smešno samo devetogodišnjaku, a čak ni njemu, zato što pravi igračin i ovo nije smešno, znaš šta je meme, jel tako? Nemojte ovo više postavljate, molim vas. Sljedeći meme glasi, kad god otvorim novčanik i kao srednji prst mu pokazuje novčanik, kao nema para, pa druže uzmi nešto radi u svom životu, jel tako? Nađi način da zaradiš pare, jer ako si pametan ti ćeš to moći, neće ti ovako novčanik pokazivati. Također nemoj da pušiš, da piješ i da trošiš pare na gluposti, imat ćeš ušteđeno i neće ti se ovo dešavati, jako shit meme. Sub na Tešića? Neću. Ok, i on kao izleće kroz prozor. Jao, kako je ovo smešno, šta sad, svi treba budu subscribe-ovani na ovog debila, pa ne, naravno, samo kome sam zanimljiv, tako da, shit meme, ovo treba bude smešno, ne. Kako sam retardiran. Sljedeći meme kaže, sačuvaj mu prirodu, vidimo da ima ogromne nokte i jako blatnjave, jel tako, i kao iz njih izlazi, kako se kaže, detelina neke, pa to što si ti seljačina i ne sečeš nokte, to ne znači da ovo treba da bude smešno, jel se mi smijemo o tome, jel tako, ovo je jako retardiran meme. Ej, jesi budan? Da, ne mogu da zaspim. Tešić je izbacio meme review, ovaj kao otvara oči. Dve stvari, prvo ja ne izbacu meme review u 12 uveče pa kao da spavate u to vreme nego oko 7-8, tako da shit meme. A druga stvar, ej jesi budan, da ne mogu da zaspim, ovde, znači ova treba zapravo kaže, pusti me da spavam. I onda ovaj kaže, teši izbacu meme review, ako ste već htjeli da budete smešni, ali niste, hehe. Evo kako ćemo, prvo ti malo radiš, a ja odmaram, onda ja odmaram, a ti radiš. I ovo treba bude smešno, ne, ovo je screenshot neke stranice koja je postavila tu sliku. Ili to treba da bude smešan meme? Ne, nemojte ovo da postavljate, nećete biti u meme review. A neće biti više meme review. Ako ne postavljate dobre mimove. Neko je sad samo postavio sliku mačke i Kjera. I neko kaže, trudna sam. Aha, mačka kaže, trudna sam. I Kjer kao uspaničeno, kao, aaa, ne, šta ovo treba bude smešno, jebu se Kjer i mačka, to treba bude smešno, ne, to je retardirano, jer se to ne dešava. Devojka koja mi se sviđa, ne, moram se vratim u ulogu. Devojka koja mi se sviđa, obožava Minecraft, kaže, ja sljedeći dan u školi obučem kao creeper, pa ako na taj način pokušaš da privučeš devojku koja ti se sviđa, onda stvarno retardiran, sine. Kada igrate na mamu telefon i tata šalje kurac. E, ovo je dobar mim. E, ovo se zove dobar mim. E, ovakve mimove postavljate. Mislim, ja se izvinjam, malo smo skrenuli sa tema, ajde da vidimo dalje shit mimove. Ono, kada tražiš pare od tvojih, pa krenu da pričaju kako trošiš kao nenormalan. I ovo je kao faca tvoja. Pa možda ti oni tako pričaju zato što je to zapravo istina i žele da te nauče kako ne trebaš da radiš u životu, a ti zapravo uzmeš pare od njih i odeš potrošiš na ne znam ja šta, patike od 20.000 dinara, oni za tih 20.000 dinara radili pola mjeseca. Možda ti zato tako pričaju, debilčino. A, i ako hoćeš da trošiš pare na šta hoćeš, ti lepo zaradi svoje pare. Ali Tešiću, kako ja da zaradim svoje pare sa 14 godina?
Upwork.com, evo dao sam ti prvi primjer odmah iz glave u roku 10 sekundi, to ti je sajt za freelancere, možda zaraš para ako imaš neki skill tamo, a ti naravno nemaš neki skill zato što si običan klasičan debil koji samo tražiš para od svojih roditelja i troši ih na gluposti, a ne zna da ceni zapravo dinar, da! To je bilo to što se tiče ovog shit review, ja se izvinjavam, to je bilo to što se tiče ovog shit reviewa, nadam se da ste uživali igračine, ako nastavite da postavljate ovakve mimove, shit mimove, ja više neću raditi meme review jer nemam ono kontenta za to, jel tako? Tako da, a neću raditi ni shit review, tako da nemojte se trudite da postavljate ovakve mimove. Hvala puno što ste gledali ovaj klip, a ti koji gledaš ako si nisi subscribe-o, klikni to subscribe dugme i postani član igračina, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao i mršu pičku materiju bre, postavljajte normalne mimove.